Jesen je za stanovnike severne zemljene polulopte počela danas. U isto vreme, za stanovnike južne zemljene polulopte počinje proleće. Pred nama je, kada se pogleda temperaturni grafikon, pravi vremenski roller coaster. Meteorolozi kažu da se sledeće nedelje nastavlja lepo vreme, bit će i nadprosečnih temperatura za ovo doba godine, ali su mogući pljuskovi. Temperature će se kretati od 26 do 30 stepeni, dakle nadprosečne vrednosti za ovo doba godine. Temperature će rasti tokom nedelje, ali će biti mogući i pljuskovi sa grmljavinom. Međutim, kako najavljuju meteorolozi, kraj radne sedmice će biti prava uvertira u jesen. U sredu se očekuje sunčano i još toplije vreme. Prosečna temperatura će biti 31 stepen. Posle podne i predveče biće uslova za lokalnu oblačnost i pljuskove sa grmljavinom. Četvrtak i petak predstavljaju prekretnicu između jeseni i leta. Biće i dalje toplo, ali se očekuje i jače oblačenje sa pljuskovima, tako će vreme biti pravo jesenje. Za vikend meteorolozi prognoziraju osetan pad temperature i to jutarnje od 5 do 8 stepeni, kada će već početi da odgovaraju kalendaru. Ako smo prethodnih dana imali temperature oko 30 stepeni, sada će se one spustiti na prosečne vrednosti koje za ovo doba godine iznose između 22 i 24 stepena. U poslednjoj nedelji septembra doći će do dodatnog zahlađenja kada će se temperature kretati oko 15 stepeni. Početak sledećeg meseca nosi sa sobom još jedan trzaj toplog vremena. U oktobru mesecu možemo očekivati temperature od 20 do 30 stepeni. Očekuje nas pravo miholjsko leto. Na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda u njihovoj dugoročnoj prognozi, koju ažuriraju na svakih 15 dana, stoji da će ovakvih letnjih trzaja biti nekoliko u idućem mesecu. Tako, prema njihovim podacima, stoji da sredinom oktobra možemo očekivati temperature i do 28 stepeni. Miholjsko leto je nešto što je uobičajeno u ovo doba jeseni. Neke godine izraženije, a nekad ne toliko. Obično se vezuje za 8. oktobar i uobičajeno da traje nekoliko dana, s tim da postoje izuzeci. Naprimjer, prošle godine se to miholjsko leto oteglo na skoro ceo mesec i tada smo skoro ceo oktobar imali prave letnje temperature od oko 28 stepeni, ističu meteorolozi.